Mi ovde na Vračaru živimo u senci hrama Svetog Save i gde god da krenemo, bilo da šetamo po Vračaru ili mimo njega, nekako ne možemo da prođemo, a da ne vidimo hram. I sve naše škole, kao i naša opština, kao svog zaštitnika, slavi upravo slavu Svetog Save. Naši životi su nekako trajno obeleženi upravo prosvetiteljstvom i verovanjem Svetog Save. Mi smo, kao što je Dragi rekao, omogućili da svi radovi koje ste vi naslikali upravo budu izloženi u galeriji. Naslikali ste ih u čast našeg prvog srpskog prosvetitelja i mi ćemo, da kažem, neke najbolje, mada su svi zaista sjajni, nagraditi sa nekim lepim knjigama. Ali ono što je bitno jeste da upravo izložbom ovih vaših radova mi ovde na Vračaru započinjemo svetosavske svečanosti, kako volimo da kažemo, i to su dani u okviru kojih se mi podsjećamo i prisećamo sa kojim sve i kolikim delima nas je Rastko Nemanjić zadužio, nas kao narod i našu kulturu. Prisećamo se i svih onih vrednosti, svetosavskih vrednosti, kao što su briga i pomoć svima onima kojima je to neophodno. I ja vam želim da upravo sa tim vrednostima, da vas te vrednosti prate tokom vašeg života, ali da kada odrastete se upravo i vi sami vodite tim vrednostima. Hvala vam još jednom zaista na predivnim radovima koje ste uradili i koji će oplemeniti ovaj naš prostor.